Evo nas u još jednom live-u. Čekamo Mladena da nam se pridruži, pa počinjemo. Tu ste. Ćao. Ćao. Se čujemo? Odlično. Super. S obzirom da si na zasadu, jel da, nadam se da se sve čuje i vidi. Tu smo u blizini. Kako je danas? Kako si ti, radno u Čačku? Pa danas je praznik, tako da ne radimo ništa, odmaramo malo i eto. Lepo vreme. Da. Evo, za one koji su se tek sad uključili ili ne znaju o čemu se radi, danas je sa nama Mladen Šljivić, mladi proizvođač borovnice iz okoline Čačka. Ako se ne varam, Mladen gaji borovnicu na površini od oko 5 hektara. I on će nam danas preneti svoje iskustvo sa smart sistemom, ali i neka svoje znanje i iskustva sa proizvodnjom borovnice. Pa evo, zvanično, dobar dan još jednom, Mladene, tebi, dobrodošao i dobar dan svima koji nas danas prate. Pa da počnemo možda ono što mi znamo, a ne znaju ljudi koji nas sada gledaju, ti se prvenstveno baviš, tvoja primarna proizvodnja je proizvodnja povrća, je li tako? Da. I pored povrća, od nedavno si se odlučio i za borovnicu. Sad, ako možeš da nam ispričaš kako je izgledao taj tvoj početak u proizvodnji borovnice, da li je bio težak kao i svaki i zašto si se baš odlučio na borovnicu? Pa, moj početak sa bavljenja borovnicom je, da kažem, želja za nečim novim. To je sve na preporuku firme Superior iz Velike Plane. Generalno oni su nam dali ideju za tim, ali eto, mi smo želeli nešto novo da radimo, nečim novim da se bavimo, da uđemo u neki svet voćarstva koji nije sad vezan za neko voćarstvo koje je kod nas zastupljeno, nego je to nešto novo prosto, da probamo to. I onda vidjeli smo par plantaža putem interneta, generalno borovnica, malo se raspitivali oko toga i onda smo, kažem, preko firme Superior uspeli da vidimo evropske plantaže, da vidimo naše domaće plantaže i onda smo to prosto krenuli u to. Oni su nam pomogli da nađemo sadnice, neku početnu tehnologiju i tako smo krenuli u borovnicu. A s obzirom da kažemo borovnice se relativno kratko gaje u našoj zemlji i nemamo nekog iskustva i znanja, kako si se ti na početku edukovao, kako se i dan danas edukuješ, gde si pronašao to neophodno znanje? Pa u početku, pre same sadnje borovnice smo obilazili, malo pre sam spomenuo, plantaže u Holandiji, u Poljskoj, plantaže u Srbiji ovde. Generalno više smo tu krali očima, da kažem, totalno neiskusno smo krenuli u proizvodnju borovnice. Jedno su stvari što pišu na internetu, jedno su stvari koje vi doživljavate u zasadu, tako da mnogo stvari je tu nepoznato nama, barem bilo 2016. godine i onda smo u mimohodu se edukovali, u mimohodu smo učili o borovnici da bi došli sad na neki nivo da nije da znamo, ali da je to opet još uvek i sve više se edukujemo i učimo. Svakako da si imao podršku i pomoć prijatelja, porodice, da li je tu bila i podrška, da kažemo, države, da li se koristi neke subvencije? Pa prvi zasad koji smo podigli nismo koristili subvencije, tad nisu mogle da se koriste subvencije za sadnice, supstrat, sve što je to potrebno za borovnicu, međutim kako je se borovnica širila u Srbiji, tako su se i subvencije, da kažem, širile i koristili smo subvencije za druge zasade, za sadnice, koristili smo subvencije za protivgradnu mrežu. Sama ta
podrška države znači mnogo. Konkretno, mi smo imali tu sreću da nam i opština davala subvencije, tako da smo konkurisali kad god smo mogli, u smislu da dobijemo neke subvencije, jer ogromna su ulaganja, tako da to nisu mali iznosi koji vi možete dobiti natrag svoj novac. Svakako, a nešto što sigurno smo svi bar jednom rekli, kada uđemo u nešto na kraju, da sam znao to na početku, da sam znao ranije, šta je ono što ti sada znaš, a značilo bi ti da si znao na početku? A tiče se proizvodnje borovnice, naravno. Pa mislim da bi najsrećniji bio da sam znao da borovnica mora da se gaji 12 meseci. Ušli smo kao u neku avanturu tipa to ćemo samo mi da posadimo pa će tu samo to da rodi. Međutim, smo shvatili posle početničkih grešaka i nekih većih grešaka da u stvari tu moramo da radimo i da budemo prisutni bukvalno 12 meseci. Tako da sad kad bih to znao na početku bilo bi mnogo bolje nego što smo, da kažem, izgubili godinu dana u nekim odsustvima misleći da će to biljka sama da prebrodi ili sama sebe da uradi. To ne znam kako da nazovem već. Odmor praznicima, od prilike. Da. A u kojoj se godini nalazi sada tvoj zasad? Kako teče proizvodnje? Da li si zadovoljan? Pa, mi smo zasade sadili sukcesivno i jedan deo zasada se nalazi u 5. godini, pa imamo zasad u 4. godini, imamo zasad u 3. godini i zasad u, da kažem, 1. godini. Sad, proizvodnja, pa mislim da smo zadovoljni trenutno sa proizvodnjom i izgledom biljaka ujedno i da kažem da imamo plasman za borovnicu posle toliko godina rada, da smo to obezbedili, tako da trenutno se trudimo da nadogradimo proizvodnju borovnice samim i ovim uvođenjem sistema koji smo uveli. Želimo nešto bolje, nešto savremenije, tako da eto, zadovoljni smo i mislim da ćemo tek biti zadovoljni kako će zasada napredujete. Sad naši klijenti se često odlučuju na smart tehnologije, na smart sistem iz različitih razloga, da li žele možda da izvuku maksimum iz svog zasada, da povećaju prinos, rod prvog kvaliteta, da li možda čeznu za tom slobodom pri navodnjavanju i prihrani, jednostavno alat koji olakšava. Šta je ono, koji je to bio presudan trenutak za vas kada ste se odlučili da su u vašem zasadu potrebne te smart tehnologije? Pa pazi, stvar deluje dosta smešno, ali mi smo želeli fertigaciju u zasadu. Hteli smo osnovno fertigacione pumpe, dozeri i da imamo kontrolu nad rastvorom kojim zalivamo borovnicu. Međutim, tražeći putem interneta neku tehnologiju, sad dosta tu firmi ima koje se bave sa tim, slučajno smo, da kažem, nabasali na vas i onda smo se raspitali putem interneta i onda smo u stvari shvatili, u stvari nismo ni shvatili, tek smo shvatili kad smo uveli šta smo uveli u sistem proizvodnje i prosto da kažem da smo ušli u smart misleći, eto ne znam nija kako, ali prosto nešto kao novo, nešto savremeno i onda ajde to novo i savremeno da probamo. Jel kažem da uvek težimo ne samo u borovnici nego i u povrtarstvu kojim se bavimo, da uvek imamo nešto savremenije što izlazi, jer da bi uspeli u svom poslu moramo da pratimo tehnologiju i moramo da pratimo taj proces proizvodnje koji je savremen, a ne da ostajemo na nečemu starom, jer to staro je ok, ali ne donosi sigurno bolje rezultate nego što je ta neka nova tehnologija. Tako da verujemo da i smart sistem je prosto tehnologija koja nam obezbeđuje pregršt stvari u momentu i onda smo, eto tako se prosto nacrtalo da uvedemo taj sistem, prosto se poklopilo to neke naše želje i to što smo dobili, plus to nešto neverovatno što smo dobili, a nismo ni znali da možemo da dobijemo uz pomoć tog sistema. Delimično si sada govorio, s obzirom da je Smart Watering mlada firma i domaća firma, kako si se odlučio baš na saradnju sa Smart Watering timom? Pa, prosto momke iz Smarta smo upoznali
Pa ajde da kažem na preko neke prijateljske osnove, mislim kako to da kažem, toliko su ok, korektni ljudi da prosto ne može čovjek da sumnja u nešto što oni prave. A druga stvar je što je to fascinantno da je to neki naš sistem i prosto super je to da ne moramo da kupujemo iz Holandije, da ne moramo da kupujemo iz Italije, nego da možemo da kupujemo to iz Srbije, a to bude baš onako srpsko, mislim, a da bude isto kao što je neka strana tehnologija, čak i bolje od toga. A sad, mislim da ovaj sistem zaslužuje ne samo viđenje to kod nas, nego prosto i dalje da se vidi, da se čuje, jer ovo je nešto što, kažem, do sad nisam video ni u Holandiji, ni u Poljskoj i prosto nešto sasvim novo i nešto sasvim po meni odlično. Eto, sad za druge ne mogu da kažem, to je to. Hvala. S obzirom da se nalaziš na zasadu sada, da li bi možda mogao da nam daš jedan kadar kako izgleda zasad i ako si u blizini možda smart sistema ili da nam malo pokažeš, da nam kažeš kako se koristi, šta se koristi, kako u stvari izgleda jedan tvoj dan. Pa ovako, ja ću da vam pokažem prvo te fertigacionu stanicu, pošto se nalazimo pored nje, pa ćemo posle otići u najnoviji zasad koji je godinu dana star i tu ću pokazati jednu stanicu koju imamo. Samo da napomenem da imamo tih 5 zona zalivanja i tih 5 stanica koje imamo u svakoj zoni. Eto. Ali generalno ja ću sad pokazati, kažem, prvo tu fertigacionu stanicu, a posle ćemo do zasada. Blizu je to. Može. Dole, nemoj ti da mi se vidiš u kadru. Smart i generalno to je to, eto, što imamo ovde, a sad ćemo da idemo u zasad, eto. I kažem da je zasad tu u blizini, a ti stariji zasadi su nam malo dalje, tako da je, sad ajde kažem, dugo ćemo čekati da idemo do tamo, ali generalno ćemo vidjeti ovo što je ovde, eto. Da, rekao si da imaš 5 zalivnih zona i u svakoj zalivnoj zoni smo instalirali po jednu metal stanicu. Kako si znao koji ti je pH i EC u svakoj zalivnoj zoni pre smart sistema? Šta su ti pomogli senzori? U čemu? Pa pazi, dok nismo ugradili, da kažem, ove senzore i meteo stanicu, ja sam mislio da znam koji su mi parametri u samoj borovnici, u samoj zemlji i koji su mi parametri rastvora. Mislim, to je bilo uz pomoć štapa i kanapa, određenih uređaja koji mere i pH i EC i vlažnost zemljišta, pa onda je to bilo dosta, da kažem, nestabilno, nesigurno. Jednom dobijete jedan rezultat, drugi put dobijete drugi rezultat, ali sa ovom stanicom smo dobili konstantno isti rezultat, da kažem, koji su nam pH i EC, jer ovde imamo sondu, sad ne znam da li se vidi, ali se vidi, ovo je sonda koja nam meri vlažnost zemljišta i EC zemljišta na 3 dubine i ovo nam je sonda ovde koja meri pH zemlje. Eto. I imamo, ono što je nas oduševilo, u nekom realnom vremenu imamo sve parametre na aplikaciji, kolika nam je vlažnost zemljišta, koji nam je EC, koji nam je pH, tako da biljke dobijaju baš idealno ono što im je potrebno u svakom momentu. Eto. Dobro, s obzirom da već neko vreme koristiš smart sistem, da li si primetio možda kako su se tvoje biljke ponašale nakon nekog vremena, da li si primetio razliku? Pa ovako, mi koristimo smart, da kažem, mesec i po dana već i razlika se primećuje. Prva razlika koju smo videli u smart sistemu je to koliko su biljke bile žedne faktički. Mislimo da je zaliveno, ali nije zaliveno. Sad nismo imali poverenja ni u sonde baš, pa onda da se opustimo 100%, ali smo videli da su to pravi parametri koje dobijamo i onda smo prosto
počeli da se ophodimo i vodimo prema njima i dobili smo mnogo bolje mladare, mnogo veće, deblje mladare za mesec i po dana. Ono što pre nismo mogli da dobijemo, sad smo baš onako zadovoljni, da kažem, trenutno sa tim. Eto. Da, ukoliko sam razumela, do korišćenja senzora niste ni znali da je u svakoj zalivnoj zoni drugačiji EC i pH. Ne, pa u suštini mi imamo 5 različitih zona, od tih 5 različitih zona struktura zemlje je možda ista u 2 zone, ostale zone su totalno drugačije i mi smo, ajde da kažem, uspeli da shvatimo da grešimo, jer nikad istoj zoni ne dajemo isto vode, isto hrane. Eto. Mada sad je i to mesec i po dana, sad je neko vreme gde smirujemo biljke, tako da mi jedva čekamo proleće kad ćemo te biljke da opteretimo maksimalno, da i biljke i sistem opteretimo, da nam oni daju najbolje rezultate. Eto. A da li si možda, jeste neko kratko vreme, mesec i po dana, da li si možda primetio neke promene što si računice tiče, da li se primeti neka razlika u pogledu troškova, troškovi goriva, radne snage, materijala, đubriva, više slobodnog vremena? Pa trenutno, iskreno smo samo primetili to više slobodnog vremena. U stvari vremena da možemo da se bavimo nekim drugim poslom, da ne moramo da gubimo vreme da merimo vlažnost zemljišta, da merimo pH ili da pravimo rastvor, nego smo prosto to vreme neko dobili slobodno i onda to je neka stvar koju smo dobili, eto da kažem, za ovih mesec i po dana u računici, ali opet kažem da jedva čekam iduću godinu gde smo znali cenu koštanja borovnice bez ovoga, pa da saznamo sad koliko će ona bukvalno da košta sa ovim, eto. Ali verujem da će to biti mnogo manje utrošak i vode i hrane, jer nećemo biljku ostavljati žednu ili ostavljati gladnu, jer nam to sistem neće dozvoliti, to jest sam sistem kao sistem će prepoznati kad je biljka žedna ili kad je gladna, tako da će nam dati signal da mi na vreme možemo da intervenišemo. Koje je neko tvoje mišljenje po tebi, ova investicija Smart Watering sistemi za daljinsko navodnjavanje i prihranu, koje ona prvenstveno probleme može da reši poljoprivrednik? Pa, ono što bih ja pohvalio kod ovog sistema, to je, a nisam to malo prespomenuo, to je totalna automatika sistema. To je nešto fascinantno gde vi jednom sistemu prepustite da on brine o vlagi zemljišta. To je nešto što, ja ne znam sad koliko to može da se izračuna, da li je korisno ili nije, ali je nenormalno korisno. Mislim da to nema cenu, gde će vam nešto, neće vam reći, davati signal da je borovnica suva, nego će samo pokretati sistem i samo zalivati. Tako da, konkretno, korišćenje smart sistema po meni je dovoljno dobro da mi odlučujemo da razmišljamo o tome da i u povrću uvedemo isto smart sistem, jer prosto je neverovatno nešto da ne morate više da radite na pamet. A mislim da je to najgora stvar koju može čovjek da uradi, da nešto radi na pamet, da na pamet hrani biljku, da na pamet zaliva biljku i da prosto može da se opusti u smislu da neće pogrešiti ako danas zalije biljku, nego sad i smart kao smart je sistem koji vas tera da učite, tera vas da se edukujete i dalje i da napredujete dalje, tako da smatram da je vrlo korisna stvar jer može samo pozitivno da utiče na čoveka. Nije sad to sistem koji ćemo mi da ugradimo pa nećemo više biti ovde, otići ćemo negde drugdje. Upravo to. Da. A spomenuli ste proizvodnju povrća, koliko je teško uskladiti ove dve proizvodnje? Pa generalno nije teško uskladiti, mislim, naša cela porodica se bavi tom proizvodnjom, tako da je vrlo bitno kad imate podršku prvenstveno porodice, onda ne postoji posao koji ne možete da uradite. Mi smo želeli da nam borovnica postane primarna delatnost, da se samo sa njom bavimo, međutim, zbog ulaganja i svega mi moramo da se bavimo nečim drugim i da prosto ne možemo da ostavimo sad taj posao koji smo imali, ali se nadamo u nekoj budućnosti da ćemo s proširenjem samog zasada početi da se bavimo kompletnom proizvodnjom borovnice, samo sa njom da se bavimo. Mislim, jeste teško i nije teško, ali nešto kad se voli nije teško.
A da spomenemo, da se osvrnemo i na smart watering aplikaciju na mobilnom telefonu ili putem računara. Ono što nas korisnici često pitaju, da li postoji možda neko uputstvo za korišćenje same aplikacije. Kako je tvoje iskustvo o samoj aplikaciji na mobilnom telefonu? Da li je jednostavna za korišćenje ili teška? Pa ono što mi kao da kažem proizvođači neki treba da znamo u vezi aplikacije, to je, barem ja što sam video, jedan deo aplikacije je vrlo lak i imate dugme automatiku gde piše i to uključite i to je onda sve super. A drugo je jedno deo gde programirate zalivanje i to je da kažem prosto nije teško, mislim da je totalno lako sad, da je neki komplikovano, nije komplikovano, čak je jednostavnije nego što sam viđao sisteme gde vi na samom računaru u samoj stanici morate da programirate zalivanje ili da štelujete EC ili pH ili već ne znam šta, a ovde možete sve da uradite, da kažem, a da je to prosto jednostavno, bez neke muke. Što bi rekao jedan naš korisnik, dovoljno je samo da znate da čitate. Jeste, ako znamo da čitamo. Ja sam slab u tome, ali ajde, snalazim se. A kaži mi, da li si možda pre korišćenja ove smart tehnologije bio skeptičan kada su u pitanju smart tehnologije, digitalizacija i slično? Pa ne. Ja malo pre sam napomenuo to da prosto čovjek mora da prati novu tehnologiju, da mora da prati razvoj i da ne možemo sad da budemo skeptični u nekim stvarima, jer opet kažem, sve nešto što je novo i što je na dohvat ruke jednostavnije, prosto ne vidim razlog da bi sad nešto što je manuelno bilo bolje od nečega što je digitalno ili što je toliko napredno. Mislim da sam taj sistem čovjek može da vidi koliko je napredan tek kad počne ga koristi. Mislim da je prosto rečima neobjašnjivo, sad nekom da objasnim ja šta sve imam, ali je neverovatno da vi u svakom momentu možete da vidite šta se radi u vašem zasadu, da li je to bila jabuka ili borovnica, nebitno je već, znači mislim mi smo bili oduševljeni kad nam je i sam Lazar rekao da će to na 15 minuta biti ažuriranje sistema i da ćemo mi na 15 sekundi, i da ćemo na 15 sekundi vidjeti ulaz. Mi smo išli do toga da sipamo čašu vode za sondu čisto da bi vidjeli da li će to da odreaguje, pa da vidimo, ali stvarno tako bude. Nema prevare, nema laži. Pa da, ali kažem, nova tehnologija je nešto što mora da se prati i nešto što mora da bude primarno ljudima koji žele da idu u korak sa vremenom. Jer je tržište samo po sebi zahtevnije, tržište hoće bolju borovnicu, lepšu borovnicu, krupniju borovnicu, a sad dobiti to starom tehnologijom možemo, ali dosta teško. A ovom tehnologijom verujem da ćemo mnogo lakše to ostvariti. Spomenuli si Lazara i momke iz Smart Wateringa. Kako je tvoje iskustvo, kako je tvoje saradnje sa njima i da li možda postoji nešto da ti se i nije svidelo? A pazi, što se tiče iskustva i saradnje sa njima, stvarno sve preporuke. Momci su stvarno, prvo drago mi je što su to naši momci, što su došli dok su došli da naprave tako nešto. Dostupni su, ajde da kažem, bukvalno 24 sata u vezi nekih problema. Normalno je kad ugradite neki novi sistem da uvek bude tu nekih problema, jer ne mogu sonde da nalegnu za 2 dana, normalno da ne možemo da predvidimo da jedna stanica izgubi signal ili da to su prosto neke greške koje se u mimohodu otklone, ali eto, mi smo to uradili, da kažem, taj sistem na vreme i prosto nismo u nekom početku razvoja biljaka pa sada možemo da imamo problem, nego eto, uradili smo to sad u nekom kasnijem delu vegetacije gde možemo da ispitamo sistem i da vidimo sam sistem kako funkcioniše, tako da te greške koje su bile su otklonjene, koje prosto nisu predvidljive, prosto sad, ali što se tiče momaka kao momaka i ljudi iz stvarno sve pohvale i svaka čast, eto, momci za primjer, nema šta. Sad došli smo do kraja, za kraj možda da nam daš neki savjet za mlade poljoprivrednike, za mlade proizvođače borovnice, za one koji su možda skeptični po pitanju smart tehnologija? Šta je ono što bi tebi značilo da si čuo? Pa ovako, jedini savjet koji mogu da dam to je da ljudi vole ono što rade, da budu uporni onim sa čim se bave i da veruju u nešto
što može da im pomogne, da idu u korak sa vremenom i ako koristimo smart telefone, ne mora da znači da ne možemo da koristimo i smart sistem navodnjavanja, tako da je to prosto preporuka za sve, da se bave, ne sad što mi razgovaramo ovako, nego prosto nova tehnologija je nešto što ne oduzima vreme, a mislim da je vreme danas novac, tako da treba misliti o vremenu i prosto ne vidim razlog da se drugačije razmišlja, mislim, barem po meni. Tako da ko god počinje ulazi u to voćarstvo, da li to bila borovnica ili neko drugo voće ili povrtarstvo, naravno da treba da bude uporan, istrajan i da koristi nove tehnologije, to je ono što je to. Nove tehnologije se koristi u zaštiti biljaka, nove tehnologije u navodnjavanju, nove tehnologije u pakovanju, znači u svakom segmentu ulazi nova tehnologija. Tako je, polako smo priveli ovo druženje kraju. Da li možda imaš ti još nešto za kraj da kažeš? Pa ništa, čisto pozvao bih i vas kao firmu, eto, svratiti jednom na plantažu da dođete, ali ovako svi skupa, eto. Pa prosto imao bih jednu poruku za Rastka, eto, ako može, iduće nedelje nam dolaze Italijani, tako da ćemo prezentovati njima, eto, sistem. Hvala ti puno, hvala ti na pozivu, doći ćemo sigurno. Pa evo, ja ti se još jednom zahvaljujem danas što si izdvojio vreme za nas i što si nam pokazao svoj zasad, svoj sistem i podelio svoje iskustva i znanje sa nama. Zahvaljujem se naravno i svima koji su nas danas pratili. Ukoliko imate neki predlog za neku narednu temu, za neku narednog gosta, slobodno nam pišite u inbox. Evo i Rasko kaže veliki pozdrav Mlađo. Tako da to bi bilo to, ja ti Mlađo ostavljam da uživaš u svom slobodnom danu danas. Hvala ti, pozdrav. Hvala, pozdrav. Pozdrav.